Dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan Muppet Show. Oko naše današnje gošće digla se nedavno velika halabuka jer se takla u osinje gnijezdo. No to nije naša tema danas. Tema je ipak... Tema je ipak što Remi, vokalu Elementala, izlazi novi album. Tako je, da. To je. Smo zbog toga tu. Jesmo, ja se iskreno nadam, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, pričekaj da počne otvara pitanja. Da, s kojim dojmom ću otići, to ćemo vidjeti. Album se zove U redu je, zato što htjeli smo ipak na kraju balade da to bude u nekom pozitivnom tonu, jer je, našano, ima situacije ovakvih onakvih, političari nas jebu u mozak, država je tako kako je. Kao džirnosti kiriki. Ajmo reći, da, to je nekako taj neki pozitivizam koji smo zapravo htjeli na kraju ostaviti, jer mislim, dosta nam je više. Da, jer, znaš, to je život. U životu se događaju loše i dobre stvari, ali ako si pozitivac i ako fakat, vjeruješ da će ipak stvari biti bolje, onda nekako na kraju kažeš, malo biti. Ono tamo što se nazire da toksičnog lonca je leprase, tvoj džoker koji možeš upotrijebiti ukoliko ne želiš odgovoriti na jedno pitanje, ali... Samo na jedno. Poznavajući tebe, ja mislim da ćeš ti odgovoriti na sve. Dobro, ja ću onda sad prvo otvoriti sva, pa ću koje je najgore i na koje definitivno neću dati odgovor. Remi, ćeš krenuti od mlakog ili... Malo za zagrijavanje. Ajde za zagrijavanje. Koga cijeniš od mladih repera? Tko ima muda? Opa, srušit ću sve odmah. Ili reperica? Ja, od reperica Dijala. Od mladih repera, a mislim mlađi od mene nešto, ali nije nešto sad mlad, ali Frankie mi je sjajan. Mislim da on je baš ono... Da, da. Mica. Okej, zovu me mladi reperi, čuli su. A u ovaj drugi dio pitanja tko ima muda, mislim da Frankie. Definitivno. Nisam opipala, ali mislim da ovako, čini mi se da ima. Ajde. Draga Remi, jesi li se ikada našla u situaciji? Ti si pod plahtom sa svojim novim dragim, očekuješ inače, ali dobro, zvjerkana, a ugledala malog cvrkana. Ukoliko jesi, koja je bila tvoja reakcija? Misliš da je veličina bitna ili je pak performancija bitna? Bilo je situacija kada je bilo zaista neočekivani ishod, ali ne znam, nekako mi je bilo onda bed, znaš, pa kao... A šta ćeš ovdje? A da, Nisi ništa rekla, je li tako? A da, bilo mi je bed, znaš, jer to isto... Hoćeš da gledamo film? Da! Malečki moj. A imam sutra baš neke obaveze, ne bi mogla. Znači, bilo je i cvrkana, okej, pa dobro, to je sve legitimno. Ali, mislim, veličina u principu nije bitna, mislim, kako bi rekao moj prijatelj Denis Murković, bitna je ljubav. I Kandžija isto je, bitna je ljubav. Tako da ja ću se isto obraniti tim srcem na rukavu. Bitna je ljubav, ali i performans ako je dobar, neću se braniti. Po čemu se razlikuju tekstovi tvojih pjesama od Rozginih? Razlikuju se po tome po čemu se razlikuje, šta ja znam, roman od stripa. Jebote. Šta ja znam, ja se trudim, pišem to, školovali su me za to da pišem, pa valjda je neka ta škola dala nekog poda. Ako nije, ne znam, prosudit će ljudi sami. Remi, opiši nam najgore iskustvo u krevetu, seksu. Najgore iskustvo u krevetu je kad sam se jednom probudila mokra od suza što sam sanjala i to. Šalim se. Da. Ne, si ikad sanjala nešto prebizarno, znaš, onda ovo je ljubav, ne znam. Moji snovi su... Stončevim. Fear and Loathing u Las Vegasu, Strah i prezir, to je scenarij mojih snova. Profesori srednje. Dobro, pazi, bilo je i zgodnih profesora, ne možeš tako. Ovi taj nije baš. Čudnovato. Najgore iskustvo u krevetu. Kripuku. To je bilo bad. I to je još bilo u hotelu. I onda ona, znaš... Jesu bili loši kreveti? Nemam pojma, onda walk of shame ujutro, znaš, prolaziš pored recepcije i samo brzo. Osobno, doviđenja! Kad si zadnji put ispustila goluba u društvu, kako se ponašaš u takvim neugodnim situacijama? Andreja Lazar, škritim stolce. Ako je neki miris prisutan, popratni. Ne prebacuješ lopticu na drugoga, ajme nešto. Ali u kombiju je najgore kad neko pusti, ajme, onda samo ti... Come on! Prozori. Ja mislim da bi trebalo pročitati koju svoju pjesmu, pa onda ići napadati druge ljude jer su besmisleni jednako kao i Rozgine. Gle, apsolutno legitimno pitanje.
Nisam nikad rekla da su moje pjesme ono božanstvene, znaš, nije to Shakespeareov sonet, budemo realni. Ali sam kao žena reagirala na sadržaj koji promovira zapravo u pjesmama to da žene moraju biti potlačene i koji pobjednik dolazi na tort. A meni kao ženi je to, znaš, meni je to malo ponižavajuće. Ja se ne smatram nečijom tortom da će mene on sad doći pojest. Makar ako će to biti neka igrica. Možemo i to. Zašto ne? Da se možeš po želji reinkarnirati, u kojem spolu bi radije bila muško ili žensko, a koja životinja? Dubravka Matić. Bila bi lastavica, to sigurno. Evo. Zašto je lastav? Aha, imaš i tetovažu lastav. Uvijek ide tamo gdje je sunce. Da je. Okej. Malo smo povratili svi. Vidi, Remina zna biti njezna i romantična. Da. A bila bi žensko zato što je baš je lijepo biti žena. A možeš se lickat. Znaš, ono, baš je zabavno je onak. Ne znam. Muškarci možda neke stvari po definiciji lakše dobivaju. Možda se ne moraju truditi za istu plaću. Znaš, ono kao... Dobro, ali opet s druge strane i mi žene, ono, kad trepnemo okicama i upravo dobijemo... to znamo iskoristiti taj neki svoj, ono, neku tu svoju poziciju, ono. Tako da, meni je, znaš, ono, zanimljivo je biti žena. Preporučila mi svim muškarcima da se jedan dan obuku u haljinu svoje majke. I obriju brkove. Da može nekog nekažnjeno prebiti, tko bi to bio? Potukala bi se s curom koju se upucala mom dečku. To bi se potupala bi. To je kad već desi. A nije. Ne, dobro, nisi se možda počupala, je li bila nekakva ono bilo je razmirica? hejtanje, ono kao... Back up, bitch. Ne, ali dobro, malo sam ljubavna, pa imam problem s njim. Da. Jesi li ikad završila s nekim fanom? Sandra Frankić, jesam. I baš kao obožavatelj. Sad si sretna u ljubavi, zaljubljena. Sve Vidi, lijepo, vidi, druge osmijeh. cvjetaju. Osvojila si svoje prase, mi ti želimo puno sreće u ljubavi Hvala ti. i puno uspjeha s novim albumom. I zove nas na koncert. Može, i na svadbu. Apsolutno, dragi gledatelji, to je bilo sve od naše Remi. Sad ću pravilno naglasiti. Merci. I mi se vidimo u nekom drugom akciju. Choose moments. On the bridge.